Svaki dan je dan za dobrotu, a tome se posebno posvećuje pažnja i tokom dečije nedelje. Za mališane koji su trenutno na dečijem odeljenju Pirotske bolnice pokloni lokalne samouprave Udruženja Prijatelji dece i predškolske ustanove Čikajova Zmaj. Cilj ove posete je da ukažemo, to jest da uvažimo i da raspoložimo na neki način decu koja su na dečjem odeljenju. To je mali broj dece, na svu sreću, četvoro njih je trenutno smešteno ovde. Ovo je prilika da i njima uz male poklone koje smo pripremili prosto kažemo da ih nismo zaboravili i da su i oni deo dečje nedelje. Od udruženja i lokalne samouprave igračke, od predškolske ustanove Čikajova Zmaj, pribor za pisanje i crtanje. Za ovu priliku deca iz vrtića Crvenkapa su pripremila prigodne poklone za decu u bolničkoj grupi. Tu su bojanke, slikovnice, igračke, sve ono što im je potrebno od pribora. Ove godine je moto Dečje nedelje Veliko srce dece Srbije. Svakog dana se realizuju niz igri i aktivnosti u svim vrtićima. Sve aktivnosti tokom Dečje nedelje deo su projekta Udruženja Prijatelji dece koji se realizuje kroz lokalni plan akcije za decu. Za te namene izdvojeno je više od 200.000 dinara, među aktivnostima edukativne radionice, ali i konkurs. Imamo likovno literarni konkurs gdje dodeljujemo nagrade deci i štampamo publikaciju nagrađenih radova. Zatim imamo i poklone drugim ustanovima, ove godine predškolskoj ustanovi i školi Mladost. To su takođe edukativne igračke koje će im pomoći u radu sa decom. I ovo je nedelja koja je puna događaja, dečeg smeha, radosti, prilika da mi odrasli čujemo šta oni misle, da nas upoznaju sa tim šta rade, a naša uloga, uloga odraslih i lokalne samouprave je da ih saslušamo, da vidimo koje su njihove potrebe i da uvažimo svakako njihovo mišljenje. Poruke i mišljenja najmlađih na početku Dečje nedelje čuo je i gradonačelnik na tradicionalnom druženju sa decom. Nova prilika za druženje je zajednička šetnja kejom u petak.